Thank you.
Pa evo, konačno je u našem gradu otvoren market Mere, ruski lanac marketa, negde oko 30 objekata trenutno posluje na teritoriji Srbije. Evo danas otvoren, nadam se, jedan od samo mnogobrojnih objekata koji će biti otvoreni. Prodajni objekat sa preko 500 artikala, zaista sa dosta niskim cenama. Puno znači za grad, eto 11 novih radnih mesta je otvoreno u našem gradu, vidite i sami koliko je zainteresovanost naših sugrađana, tako da to ja se nadam da će i menadžment ovde u Vranju biti zadovoljan svojim poslovanjem i da će se u budućnosti eto, njihovo poslovanje širiti. Vaši utisci prvi, kako vam se čini? Pa mislim da su super. Ja sam išao i u Niš. Tu mi unuka radi u Niš gore, pa sam često išao. Mislim da je jedna od najjeftinijih prodavnica. Lepo je. Lepo je. Što da kažem, sve je lepo. Kako se čine cene? Pa odlično je. Pa s obzirom na ostale markete i ovo ima tu dosta jeftinijih stvari. Što sam mogu da primetim, već sam tu nekih 10 minuta i da li ćemo napraviti još jedan krug pa ćemo vidjeti šta je, kako je. To je to. Utisci su mnogo lepi. Sve je dobro, sređeno, lepa roba, jeftino. Odlično. Ja sam već bila u Niš u ovu prodavnicu. Ali su... Već vam je poznat način poslovanja. Poznat. Kako vam se čini sve, kako vam se čine cene? Pa, tu i tamo. Bravo, bravo.